Opštinski tim u saradnji sa svim relevantnim institucijama uradio je nacrt lokalnog plana akcije za decu. Ovaj plan biće dostupan građanima Valjeva na uvid od ponedeljka 19. novembra do petka 23. novembra svakog dana od 10 do 15.30 sati. Svi zainteresovani građani mogu dati svoj doprinos nacrtu plana komentarima, kritikom predviđenih ili predlogom novih aktivnosti na licu mesta ili elektronskom poštom na e-mail robva@ptt.ju i op2@ptt.ju. UNICEF je 9. juna 2006. godine sa predstavnicima 15 opština, među kojima je i Valjevo, potpisao sporazum o razumevanju. Ovim memorandumom definisane su uloge i odgovornosti svih partnera u ovom procesu. Lokalni plan akcije za decu je strateški dokument čiji je cilj stvaranje pogodnog okruženja za decu u skladu sa principima definisanim u Konvenciji za prava deteta, Svetu po meri deteta i nacionalnim planovima akcije za decu u Srbiji. Dokument Lokalni plan akcije za decu sačinjen u lokalnoj zajednici utvrđuje kratkoročne, srednjoročne i dugoročne mere i prioritetne akcije za period od 2007. do 2015. godine. Radi stvaranja okruženja koje podstiče razvoj dece i omladine i stvara uslove za njihovo aktivno učešće u životu i radu lokalne zajednice.